Učenici iz 31 škole Srbije po 21. put takmičili su se u četiri discipline na takmičenju koje je proteklog vikenda održano u Poljoprivrednoj školi Ljupo Mićić. Od samog početka takmičenja očekivanja takmičara bila su velika, ali u razgovorima sa učesnicima želeli smo da saznamo kako su se baš odlučili za upis u ovu srednju školu, kada je opšte poznato da sve manje đaka odlučuje za upis u ove škole i da zanati polako izumiru. Jeste, prvi put mi je da dolazim u Požegu i stvarno je lepo iskustvo u ovom domu i sa vama je raditi. Mislim, ono, svako je takmičenje, nije, mislim, da nekog je, jeste takmičenje, ali nekom je da se provede i da upoznamo ljude, pre svega. Ja sam bila na takmičenju poljoprivredne tehnike. Isto sam imala praktičan i teorijski deo. Na praktičnom delu mi je bilo rasađivanje paradajza, na kom sam imala... Maksimum je bio 50 poena, ja sam 50 poena osvojila. Pa imamo teorijski ispit kao i praktični ispit. Teorijski ispit se oblasti od prve do četvrte godine, a praktični radimo praktičan rad, dobijamo zadatak sa terena i izrađujemo ga na osnovu zadatka. Pa trenutno su moja generacija ima sedmorica. Inače, pa jeste smjer koji izumire, ali inače vrlo isplativo i... Dosta devojkama čudno i ne shvataju možda taj... Ja sam, kad sam krenula na praksu, meni to iz početka bilo strašno, ali shvatila sam da je to lanac ishrane u stvari. I onda povezujem s tim da to u stvari sasvim normalno. Malo je strašno, ali pomirim se s tim. A neki se možda jednostavno plaše toga ili jednostavno ih ne zanima. Razlozi zbog kojih se učenici opredeljuju za ove škole su različiti, ali kao po pravilu mnogi žele da nastave tradiciju svojih porodica. Pa imamo mi kućnu varijantu pekarstva i onda sam teo tu malu tradiciju da nastavim i što se kaže radit ću kao pekar. Upisat ću agronomski fakultet u Čačku jer se kući bavim tim i želim da se na svom imanju. Pa otac mi kući ima pečenjaru, ja od malena volim ovaj posao i zanimalo me i... Generalno, ako ga shvatite ozbiljno, ono, nije puno težak, jedino što se radi to po smenama, ali nije toliko to teško. Vidjet ćemo kad budem malo stariji, pa kad bude, šta će da kaže iskustvo. Naš imanje je prostrano, bavim se malinama, kupinama, šljivama, krompirima, ratarske i voćarske kulture. Profesori stručnih škola ističu da je prosvetni sistem u krizi i da nešto treba činiti kako bi se učenici upisivali na zanatska zanimanja. Svi mi koji radimo u prehrambenim školama se trudimo da zainteresujemo učenike i mislim da učenici koji upišu promene mišljenje o našoj struci, ali nažalost sve manje mladi ljudi žele da rade u proizvodnji bilo koje vrste, ne samo u prehrambenoj, negde im je neke druge oblasti su im interesantnije. Tako da mi se trudimo, ali negde je situacija takva da se teško učenici opredeljuju uopšte za proizvodna zanimanja. Roditelji pre svega ne prepoznaju potrebu za zanatima. Deca slušaju roditelje i to je već onako duboka problematika. Po mom mišljenju zanat se gasi, što je izuzetno veliki problem. I ovde je solidno plaćen, ali, kažem, ovde učenici naši, mislim, uopšte mladi ljudi naši ne žele da rade, da provedu mnogo vremena u proizvodnji. Negde im je primamljivije da rade nešto što je informatika, iako, mislim, na kraju hrana je osnovno. Mora da se, svako mora da nešto proizvede da bi jeo. Smatram da su privatne škole, gimnazije i tako dalje. I sam način upisa u škole dosta su poremetile sve u tom nekom smislu. Mislim da nije samo problem sa zanatima, nego i sa drugim stručnim školama. Tako da, po mom mišljenju, Srbija bi trebala da se pozabavi tim problemom. Gotovo sve srednje škole koje stvaraju nove mlade zanatlije suočeni su sa nedostatkom novih učenika. Iako je potražnja za zanatskim zanimanjima izuzetno velika ne samo kod nas, već i u svetu, mladi ljudi se retko odlučuju za ova zanimanja. Škole na razne načine, povoljnim uslovima smeštaja i školovanja, pokušavaju da animiraju decu za upis, ali ovaj problem se mora rešiti na državnom nivou.